Ekipa Srbije koju su predstavljali Novosađani Marko Savić, Marko Ždero, Milan Bošković i Dušan Domović-Bulut pobedila je Francusku u Atini sa 16-13. Zahvalili su se na čestitkama, ali i zatražili neophodnu podršku. Očekujemo da ćete zajedno sa Nacionalnim olimpijskim komitetom, Košarkaškim savezom Srbije i Košarkaškim savezom Vojvodine obezbediti sve neophodne uslove kako bi ovaj novi olimpijski sport kod nas dobio svoj zasluženi status i dostojno predstavljao zemlju na najgorim takmičenjima i preolimpijskih igara u Riju, navodi se u saopštenju. Prema njihovim rečima, prvenstvo je odlično bilo organizovano. Ponosni su na svoj uspeh, a nadaju se da će buduće generacije osvajati zlatne medalje. Ovaj sport biće deo olimpijskih igara u Rio de Janeiro 2016. godine.